Kreći. Gospodine Gandi, šta mislite za našu Srbiju? Za našu Srbiju mogu da kažem da Srbija ima muda majku mi jebem lopovsku. Srbija ima mudavre, ima da radimo od svakoga. Mi smo bili pod vlašću Turaka 500 godine i šta smo dobili? Dobili smo kurac i jajca. Će radimo, će ih pojemo, imamo snage, mi smo najjači u Srbiju, bre. Srbija ima mudavre. A čekaj, šta misliš ko će pobedi na izbori sad? Mogu da kažem da će pobedi Hitler, sve doći u pistu vaš. A igraj ko Michael Jackson, ajde. Neki dole pička ti ima. Hoćeš li ti uvatiš Boga za koje? Hoće. Ajde. Evo uvatiš. Original. Hvala lepo.